Veliki srdečan pozdrav, moje ime je Sanja Ćirković, a ovaj video je posvećen mesečevim čvorovima, to jest prelasku mesečevih čvorova sa ose blizanci strelac, gde su boravili mesečevi čvorovi kao i sva pomračenja prethodnih 18 meseci. I sada već u drugom delu januara aktivnije se osjećaju te energije koje nas vuku kolektivno u određenom smeru, a ovog puta je taj vektor kretanja energije iz Škorpije prema Biku. To jest, nekako kao da kolektivno sve nas vuče zvezda Severnjača, taj severni mesečev čvor kao zvezda Severnjača, taj negde sever, naš sever, onaj put ka zvezdama. U narednih 18 meseci bit će kroz Bika. I to su velike značajne promene, energetske promene, koje se odslikavaju kako kroz stvari koje postaju nama lično bitne i postavljaju se u jedan određen model, kao određen trend koji živimo 18 godina. Jer na toj osi mesečevi čvorovi se vraćaju tek nakon 18 godina. Jer, naravno, bude onaj period na 9 godina, budu u suprotnoj poziciji i naravno tu opet gravitira energija, ali onda vuče u suprotnom pravcu. Kada je u pitanju ova osa, pošto severni mesečev čvor je u Biku, znak zemlje, veoma opipljive promene. To nije više filozofiranje, nije imaginacija. Ovo su krajnje opipljive, vidljive promene koje svi onako osjećamo najkonkretnije moguće. I sam taj prelazak iz prethodne ose, koja je bila filozofska, ideološka, misaona, jer je vezana za blizance i za verovanja koja su sadržana u strelcu. Prelazak mesečevih čvorova na osu Bik Škorpija jeste zaista da shvatimo ono što smo naučili. Ono što smo učili, ono čemu smo se posvećivali, je bilo nužno, da li smo to radili svesno birajući ili smo morali da se bavimo tim nekim stvarima, da učimo neke stvari zato što nam je život bacio neki vruć krompir u ruke. To su bile nužne stvari zbog toga što sada nam se pruža prilika da praktično uradimo nešto sa tim. I ovo je osa koja je, bavi se zaista održavanjem života. Da se bavimo opipljivim stvarima, tako da narednih 18 meseci jesu 18 meseci akcije. Zaista da se praktično zavrnu rukavi i nešto uradi. Od svega što znate, svega što ste samo pričali do sada, sada je vreme da sve što ste naučili, znate, o čemu ste razmišljali, da počnete da radite malim koracima. Bik je onaj koji je, koji nikad ne srlja, on nikad ne žuri, najlaganije ide, najviše strpljenja ima. I kod njega je uvek u pitanju veoma čvrst, stabilan i odmeren progres, koji uvek vodi do manifestacije, jer je on manifestator. Zato što ne žuri. Zna kuda ide i ide svojim tempom. I to su neke karakteristike koje treba imati u vidu kada je u pitanju ova osa, sam taj početak, sam taj start, jer mnogo karakterističnih stvari već vidimo i da se odvijaju u našoj realnosti. Ali možda ova linija je mnogo lepo upisana negdje i kroz mnoge druge, to jest linija, kažem linija, mislim na osu, kroz mnoge druge još segmente koje možemo slikovito sebi da prikažemo, ali i da se vidi taj jedan psihološki uticaj i samih vladara. Naime, Venera je vladar Bika i
pošto taj severni mesečev čvor jeste ono na što nužno moramo biti usmereni. Naravno, mi ćemo osjećati i južni mesečev čvor u Škorpiji. Međutim, koliko god budemo se držali tih nekih parametara onoga što odslikava taj južni mesečev čvor. I južni mesečev čvor nas vezuje za stvari koje smo već ovladali, koje znamo, koje možda radimo i rutinski, a nose negde vrednosti i odlike Škorpije. I koje bi smo da se vratimo. Da se vratimo u to, to mi je poznato, a sve ono što sada Bik nas vuče kao ta zvezda Severnjača su nove teritorije u kojima još nikad nismo bili i onda teško je baviti se tim jer ne vidimo, ne znamo kako da znanje i negde veštine koje imamo u oblasti Škorpije sada modifikujemo, iskoristimo kao alat kojim samo obrađujemo zemlje u Biku jer Bik predstavlja zemlju na nov način i proizvodimo neke nove oblike ljubavi koji takođe jesu u domenu Bika i Venere. I negde poruka Bika za čitav ovaj tranzit jeste da shvatite da Bik kao znak kojim vlada Venera predstavlja i odslikava ljubav. I on je znak koji nam poručuje da je mnogo lepo biti u telu i imati iskustvo na ovoj planeti, jer on uživa u tome da bude u telu u ovom trenutku na ovoj planeti. Jer ovde je ljubav, ovde su senzacija, ovde je uživanje, ovde je zadovoljstvo i ponavljam još jednom ljubav jer Big predstavlja za njega sve počinje i završava se ljubavlju jer on je ljubav prema iskustvu biti u telu ovde na zemlji. I ako to ne doživljavamo, znajte da je cilj narednih 18 meseci da to doživite. Naravno tamo gde vam je kuća. Bika, možete kroz tu svest. Jer samo tamo gde vam se nalazi Bik, tu zaista, tu možete da percipirate, tu možete da znate šta je Bik, šta je svest Bika, šta su ta prava telesna čulna zadovoljstva, šta je planeta Zemlja u svom izobilju. Kao ta ogromna oaza svega. S druge strane, južni mesečev čvor jeste ta neka prošlost koju donosimo, koju već nosimo, koju imamo negde u svom nekom znanju i iskustvu i gde se oslanjamo na mnoge stvari. Ali ono ulazi u Plutonovu teritoriju, što je smrt, što jeste to podzemno, nešto što je vezano za karmu i za prevazilaženje karme i nešto što vodi do transformacije i do ultimativne transcendencije, do prevazilaženja tih nekih oblika, gde jasno nam je da sve ima svoj završetak, svoj kraj, i ali i tu moć da samo iz jednog oblika pređe u drugi. Jasno nam je, zaista, ako nije bilo pre 20 godina, sada u poslednje vreme kada svi pričaju o zaista procesu tog nekog buđenja i evolucije, da je ovo tranzicija tog jednog transformativnog ciklusa planete Zemlje i evoluiranje do neke svetlije svesti i da je jedan od tih nekih principa jeste ta transformacija u tim nekim ciklusima i fazama, ali da je pitanje samo onog nečeg da je čak i u tim nekim najtežim transformativnim fazama koje podsjećaju na smrt, jeste pitanje da li birate da vidite ljubav ili smrt.
I jasno nam je da i kroz sva najmanja iskustva uvek je pitanje da li biraš ljubav ili smrt. Doslovno, ono što ova osa poručuje i predstavlja jeste ljubav sa Bikom i Venerom ili smrt sa Plutonom i Škorpijom. Ali kad kažem smrt, samo kao krajnji oblik nečega, da vidimo kraj, ali da li želimo da vidimo da je kraj tog oblika i da mislimo da je smrt, ili da je u stvari to mesto gde je nov početak novog oblika ljubavi. I zato kažem krajnje praktična osa koju samo ako postavimo, jer moramo da posmatramo iz te praktične strane koje predstavlja Bika, čak i te mistične energije koje sebe odslikavaju kroz materiju, ali samo zna neke faze da deluju na osnovu onoga kako smo do sada posmatrali materiju, da deluje teško i mračno. Inače je najprirodniji ciklus. Zato da li biramo da vidimo da je to u pitanju smrt ili samo ljubav koja menja svoj oblik. To je osnovno nešto sa čime ćemo se sretati na tom nekom energetskom nivou u ovih 18 meseci. Sam severni mesečev čvor predstavlja svet materije, težnju za nekim ostvarenjem, doživljajem same materije, posedovanjem, doživljajem sebe kad posedujete nešto i uvek predstavlja tu neku težnju za ostvarenjem. Međutim, naravno u mnogim tradicijama posmatranje severnog mesečevog čvora jeste materija koja odvaja od duha i da u stvari u tim nekim tumačenjima kada se kompletno samo usmeravamo na severni mesečev čvor kao apsolutnu budućnost i svetlu stranu, a da je južni mesečev čvor ta neka prošlost od koje trebamo da se odvajamo, da idemo, u stvari odvajanje od duhovnog dela materije i vezivanje za materiju u toj meri da gubite duhovno. Uvek kad dobijate materiju i usmeravate samo na materiju, gubite duhovni aspekt i odvajate se od duha. Dok kad je u pitanju duhovni rad, duhovni rast i što više se usmeravate na svet duha, dostižete taj jedan veći uvid u to šta je duh i duhovna priroda, ali se odvajate od materije i gubite dodir sa materijom, to jest kako da duh udenete i nadahnete materiju sa duhom. Tako da ove neke kuće koje jesu na suprotnim stranama zodijaka i po osnovnim karakteristikama predstavljaju opoziciju. Nisu opozicije jedna nasuprot druge, već kao što sve jeste kompatibilnost. Da su to dve kompatibilne stvari koje traže samo, iako su ostale planete i sve ostalo što imamo, iako mesečevi čvorovi su samo zamišljene linije u kojima se seče orbita Meseca i Sunca u određenom periodu i zauzima pozicije u određenim kućama i konstelacijama. Mesečevi čvorovi nikada ne mogu da budu ni na kom drugom mestu osim na 180 stepeni. Znači, oni jesu u opoziciji, ali predstavljaju liniju u kojom se kreće energija. I na toj liniji taj protok energije u stvari samo traži našu svest da približimo koncepte Bika i Škorpije i da ih koristimo u višem stepenu balansa i na uzvišeniji način. Tako da, južni mesečev čvor
pogotovo, eto, pitanje Škorpije, Plutona, uvek nam taj deo nekako, koliko god je to ta mistika i tu je nešto uvek misteriozno i zanimljivo. A kad dođe do nekog praktičnog dela tog mističnog i misterioznog, mi ne volimo baš mnogo da se bavimo svim tim sadržajima. I jeste da ona predstavlja karmu i prošlost, da to je mesto otpuštanja, a sa Škorpijom zaista jeste, ovo je veoma značajno, toliko je u stvari kada dođe južni mesečev čvor, uvek gde god da dođe, to je mesto gde ste već spremni da nešto otpustite, da prevaziđete, da prerastete jednostavno neku raniju definiciju nečega. A sa Škorpijom, to je doslovno, po svim mogućim parametrima vi ste već prerasli nešto. Toliko je već istrošeno. Nema mesta za regeneraciju samog sebe, morate iz toga da izađete da biste mogli da nastavite da rastete i da se razvijate kroz ono što nudi severni mesečev čvor. I kako se kreću unazad mesečevi čvorovi, od tog 30. stepena, to jest od 29. stepena Škorpije, do samog izlaska, kao da će mesečev čvor da čisti apsolutno, da pročišćava i da sve ono što je već spremno, što ste spremni da prerastete, da prevaziđete, da otpuštate, jednostavno samo da čisti iz vašeg života. Kada se svesno, na nekom svesnom nivou, to su već stvari koje, kažem, već ste spremni da prevaziđete u tom nekom modelu kako živite, kako posmatrate na određene stvari, nešto čega se držite kao princip ili stav. Vi ste to spremni. I kada je svestan neko, on zaista svesno prevazilazi svoje neke granice, prethodne granice. Da li onog neče kako posmatra sebe, kako održava odnose, kako sebe hranite. Sad, ajde sad to posmatram zato što severni mesečev čvor predstavlja način na koji hranite sebe, na koji uživate u tome šta sebi pružate, dopuštate, kako sebe oblačite, kako koliko ste sposobni i kadri, koliko doživljavate sebe sigurnim u svoje veštine, u ono što vi predstavljate, što ste sposobni da uradite. Kada to nije stvar, kad na svesnom nivou vi te stvari koje vidite da niste negde kadri, da ne hranite baš svoje telo najbolje ili jedete šta god, a ne stvari u kojima ste uživali, onda sa tim nekim južnim mesečevim čvorom u Škorpiji prihvatate da sada sam spreman, čim to meni smeta, vidim da bi moglo bolje, biram ljubav prema sebi, da dam sebi i tada južni mesečev čvor veoma lako, to su ti obrasci koji se veoma lako i te granice se lako prevazilaze, jer svesno koristite ono nešto što vam po prirodi dolazi da s lakoćom ode iz vašeg života kao stara navika, kao način razmišljanja, kao pristup onog što pružate sebi ili održavate odnos sa drugima. Međutim, kada nesvesni, kad potpuno nesvesni se srećete sa južnim mesečevim čvorom u Škorpiji, onda zaista to proživljavate kao da umirete vi, umire delovi vašeg života. To je uvek težina kao da je borba protiv neke mnogo velike moći. A najviše je borba protiv sopstvene moći. Jednostavno sputavate sopstvenu moć da, života, da sam sebe nastavlja, da sam sebe obnavlja, da sam sebe vodi ka rastu i širenju, što je prirodna tendencija uopšte života, zbog toga je život jeste ovde da bi proticao i da bi imao nešto novo, bolje, sadržajnije. Takođe, Škorpija je mesto gde se naša energija spaja sa energijom drugih ljudi, kažem opšta energija, u najvećoj meri tamo gde se otvaramo i negde s drugim ljudima i negde
puštamo da oni ulaze u naš život i stvaramo te neke zajedničke veze. To su ti zajednički i materijalni, finansijski fondovi, zajednički projekti koje radite s drugima, intima koju delite. I mnogo će stvari i u ovih narednih 18 meseci po pitanju toga kako ste do sada se povezivali s drugim ljudima, sa koliko poverenja i koliko ste verovali u svoj sistem toga da je negde vredno da se otvorite ili da stavite granice, bit će veliko pitanje. Tako da sve ono što ste možda i gradili, jer već nam je jasno da veliki broj veza koje ostvarujemo sa drugima jesu zasnovane negde na nekoj kalkulaciji i stvaranju međusobne zavisnosti. Tako da tu će sigurno biti velikog čupanja korenja. Zbog toga što Škorpija, taj južni mesečni čvor u Škorpiji i predstavlja čupanje korova, ali iz korena. Jer Škorpija ide veoma duboko i, kažem, Pluton vlada njom. I kada dođe do toga da se nešto čisti, to nije površno čupanje travice koja je oko neke biljke. To mora da bude iščupano iz korena. Međutim, po toj nekoj analogiji, mnogi korovi imaju čudne neke neobične stabljike kada pogledate, onako deluje krhko, možda samo razgrnato. Međutim, kada uhvatite da iščupate, toliko je razgrnato ispod tla da u trenutku kad izvučete, vi iščupate ogroman grumen zemlje i ostane ogromna rupa. Ovo objašnjam zbog toga što se to dešava psihološki. Kada sa južnim mesečnim čvorom u Škorpiji nešto otpustite, pogotovo kada su u pitanju, kada svesno otpuštate, vi osjećate odjednom da u vama već je ogromna količina energije. Vi osjećate kao da to što ste otpustili ili stavili neku granicu u nekom odnosu, vi već osjećate da vi posjedujete daleko više energije nego što ste imali do tog trenutka. To je trenutno osjećate. Kada je nesvesno, vi osjećate kao ogromnu prazninu, baš tu rupu u zemlji, prazni ste, to je ogromna tuga, žalost koja se javlja. I za tako nešto je potrebno vreme da pružate sebi negovanje i da tokom tog negovanja u stvari otkrivate da ono što dolazi u tom nekom tugovanju i negovanju sebe, ta žalost u stvari je kao da je taj prehranjivač kojim u stvari dolaze ogromne mudrosti, životne mudrosti koje stičete. Zato je Škorpija veliki mistik koji imate duhovne mudrosti, neke moći koje izlači iz vas, koje jesu negde kristalisane mudrosti duboko u zemlji. Ti dragulji, podzemni dragulji u zemlji. Dok bik jeste sama planeta zemlja, telo zemlje. Međutim, sa bikom, ti plodovi bika su ono što raste iznad zemlje. Škorpija su svi dragulji i sve što raste ispod zemlje. Tako da, vraćajući se ponovo na tu sliku kada iščupa južni mesečni čvor korov iz korena i ostane ta ogromna rupa. Bik predstavlja zemlju, telo, ali i seme. Zato već sada, kada se menjaju mesečevi čvorovi, dobro razmislite koje seme biste da zasejete ove godine. Jer tokom 2022. i 2023. dobar deo 2023. će mesečevi čvorovi biti i to će moći da raste. Jer ako sada na mestu gde nešto gubite, gde jednostavno mora da prestane u vašem životu, što pre osvestite da ono što
vi već imate prirodnu težnju za nečim, jer severni meseče čvor u biku je pitanje nečega, jeste pitanje šta ono što želiš. Venera je predstavlja naše želje. Bik daje manifestaciju želje. On predstavlja manifestaciju želje. Zato, šta je ono što želite? Koje seme nečega što nemate još uvek u vašem ovozemaljskom iskustvu života, a sada vam dolazi težnja ka tome, iz zadovoljstva, iz ljubavi prema sebi, prema samom životu, da imate takvo iskustvo nečega, ostvarenje nečega. Što više budete svesni toga da ta vaša prirodna težnja i želja donosi vam čišćenje tla, jer ako hoćete kvalitetno seme da zasejete, morate da počistite tlo od korova ako hoćete da to zaista ima najadekvatniji rast, a ne da ga guše korovi. I možda nikada i ne proklija, nikada ne poraste. Da je zaista taj neki gubitak došao zato što imate prirodnu težnju da nešto ostvarite. U ovoj inkarnaciji i da uživate, sve više uživate u tome da ste vi, vi, sa onim svim što ste sposobni da stvorite, da uradite, sa što još niste ni znali jer niste bili, niste znali da ste kadri za to. Mnogo smo se ubrzano menjali u prethodne dve godine, da bismo mogli na svakom nivou da znamo šta smo još kadri da uradimo. Međutim, ako smo prošli kroz ove prethodne dve godine, znajte da ste za mnogo toga još sposobni. Severni mesečev čvor u biku jeste pitanja nečega što vi lično sada predstavljate u ovom trenutku. Na osnovu čega shvatate da postoje još neke stvari kojima želite da potvrdite da ste sposobni i kadri da nosite to nešto što sada znate o sebi. Mnogo je neobičnih, možda jezičkih konstrukcija da se opiše sve ono što zaista smo prošli, a da to bude u toj jednoj rečenici i da shvatite da ste vi potpuno druga osoba u odnosu na ono što ste bili prošle godine i da ste samim tim i sposobniji za mnogo toga. Međutim, prošle godine smo morali se bavimo mnogim drugim stvarima, tim razmišljima, pa ko sam ja, pa šta sa tim, pa šta meni govori spoljni svet, a zašto ja verujem u ovo, ovi ovo veruju u ono. Više nije bitno. Završili ste sa tim, sa učenjima, sa seminarima, sa čitanjem još 2, 5, 7 knjiga da biste imali savršene uslove. Stigli su savršeni uslovi. I uradite nešto sa svim onim pročitanim knjigama do sada. Naravno, moći ćete čitati i dalje knjige. Ali znajte da ste sada sposobni u ovom trenutku za neku želju da pokažete sebe, da iskusite, da doživite sebe sa nečim što zaista imate osjećaj da je neko novo uživanje koje do sada niste imali. I što više budete gajili i negovali to i doživljavali i osjećali svaki deo svog bića kako se osjeća dok vi radite na toj težnji, na ispunjavanju te želje i težnje, to će više južni mesečev čvor da vam pokazuje da, ali ovde otpuštaš samo da bi prirodno rasta. To je najprirodniji proces rasta i širenja. Znajte da tamo gde, kuća gde vam se nalazi bik sa svim planetama je ona koja će biti podstaknuta izuzetno velikom silom i snagom. Životnim, znači to je ona zaista sirova životna snaga koja će kao da vas gura napred. Sve će, konstantno će vam se otvarati nove mogućnosti. Međutim, ako ste svesni severnog mesečevog čvora, to jest kuće u kojoj se nalazi severni mesečev čvor, tamo gde vam se nalazi bik, znajte da je tamo i Uran.
možda će biti trenutaka kada će vam biti jasno kao da vam nešto se sprema, dolazi, i ako vi niste dovoljno svesni šta je to ono što se sprema vama kao nešto novo, Uran dolazi iznenada, šokantno je, otvara mogućnosti. I mnogo toga u ovih godinu dana, posebno kada bude sedmi mesečni čvor prešao preko Urana, to će biti takva trenutna otvaranja mogućnosti za sve ono što želite da manifestujete. Te zaista radite na sebi, radite na onome što vama pričinjava zadovoljstvo, uživanje. Negujte sebe, negujte svojim darovima i talentima sve ono što možete oko sebe. Ulažite u ono što je vama bitno, ono što je vama vredno. Sve ostalo će dolaziti na svoje mesto. Ovo su dva fiksna znaka. To je još jedna stvar koju morate da imate u vidu. Fiksni znaci su oni koji su teški. Oni kad se fiksiraju za nešto, teški su kao trepča. Znači, kao zemlja. Eto, kad se nešto kaže, težak čovek kao zemlja. Što više gurate, ja mislim da ako imate nekog bika ili neku škorpiju, naravno, ovde sad govorim zbog toga što su oni ovde u opisu, ali uopšte, ili one, ako imate puno planeta u fiksnim znacima, to nikako da se magne. Dok ne dođe negdje trenutak, ode samo. Što više pritisak vršite na bikove i škorpije, to više se ukopavaju u zemlju. To je nepomičnije i teže. I to je veći otpor. Tako da nemojte da silite. Osetite tamo gde jeste protok, gde može, gde vam je prirodno, negde prirodno vas nešto vuče i privlači. To gde budete, jer bik predstavlja i boginju prirodu. I on samo prati prirodno ono što ga privlači. Ono što kaže društvo da treba, ne pali. Jednostavno ne pali. A to je isto i kod škorpije. Ona nanjuši kad nešto njegde nisu čista posta ili nije njen vibe. Jednostavno neće da se makne, još će dublje da se ukopa u zemlju, da bude na sigurno. Dok se ne pročisti vazduh. Zato nemojte da silite, ali tamo gde je krenulo prirodno, pratite taj protok, najmanje će da vas boli. Što manje krutih nekih veza, odnosa, budite otvoreni da istražujete, ispitujete šta još je moguće da uradite, jer znajte da tamo gde ste voljni da praktično nešto uradite, čak i da vama je potpuno nepoznato. Znači da ste lekar, a odjednom frizer. Ništa ne znate sem toga da makaze se sigurno koriste u tom zanatu. Znači da ništa drugo ne znate. Ako ste voljni da pronađete praktično rešenje, vama će sve dolaziti da vas nauči, da vam pokaže da vi to već znate. Inače ne biste imali prirodnu težnju da se bavite frizerajem. U nekom kolektivnom pogledu, narednih 18 meseci sigurno će biti nešto, jer je sedmi mesečni čvor u biku, će biti nešto što će nas prirodno vući da se bavimo pitanjem planete Zemlje, ekološki, svaka moguće pitanje planete Zemlje. Onog nečeg što je za njenu dobrobit, ono što održava nju, kolika je naša svest do sada bila zaista na pravom mestu kada je u pitanju zemlja, ono sve što ona poseduje, predstavlja, ima, jeste, što daje
I koji je to još njen potencijal koji možda ne razumemo, možda ne znamo da iskoristimo, a kako smo do sada koristili njene potencijale. Sve će to biti mnogo, mnogo, ali na mnogo drugačiji način će naša svest biti povezana sa tom tematikom, tim oblastima, tim kontekstima koji proizilaze iz zemlje, po svim mogućim osnovama. Tako da, kao što sam rekla, Uran u Biku je već duže vreme je. Međutim, tek sad sa ovim sedmim mesečevim čvorom će se negde možda videti šta je ono nešto što je donosio do sada kao inovacije. To jest, razrađivao je teren za nešto što jesu inovacije. Jer je on inovator, revolucionar, donosi revolucionarne ideje koje mi možemo praktično da manifestujemo u nešto novo na ovoj planeti. I naravno, on je taj jedan deo Božjeg uma. Imam osjećaj da je u velikoj meri donosi nam te genijalne revolucionarne ideje sa onim što smo sposobni da uradimo da bismo rasteretili eksploataciju planete Zemlje na određen način, što zaista može biti u najšire mogućem spektru, ne samo iskorišćavanje njenih resursa, već iskorišćavanje nje na bilo koji način. Sigurno će biti nekih takođe iznenadnih nekih inovacija koje će delovati možda čudne ili da ih donose neki čudaci. Kako je Big takođe i novac, sigurno finansijski, ekonomski sistem će doživljavati neki preokret i možda neke šokantne promene, ali koje jesu inovacije i neke, imam osjećaj da možda prve konkretne promene tih neke početka pada i sloma ekonomsko-finansijskog sistema koji je počeo još od 2020. da negde sada dolazi do prvih nekih konkretnih rešenja možda za valute ili način na koji se sprovodi ceo finansijski i ekonomski sistem i slično. Naravno, to su sve su verovatnoće koje je krajnja destinacija, ali se vidi kuda ide. Po pitanju svega što predstavlja vrednosti, takođe i već doživljavamo veliku transformaciju sistema vrednosti, ali to će se daleko više pokazati kako budu putovali mesečevi čvorovi, koliko to ostavlja dublji trag kroz sve ono što mi praktično živimo i čulno osjećamo i želimo da imamo u svom iskustvu. Daleko drugačije ćemo negde vrednovati sve te neke stvari koje vidimo kao materija na ovoj planeti. Takođe, kao što sam rekla, Bik predstavlja sve ono što raste iznad zemlje, Škorpija ispod zemlje. I kako je severni mesečev čvor ono tamo gde raste, a južni mesečev čvor ono negde gde opada, gde gubi vrednost, nemojte se iznenaditi da, na primer, cene voća i svega onog što raste iznad zemlje, ajde sad da ne nabrajam, da će negde početi da pokazuje da je to daleko vrednije od onog koliko smo do sada vrednovali te neke proizvode, a da, na primer, ono što je u zemlji, način na koji smo vrednovali, počinje da se vidi da to nije baš to toliko vredno kao što smo mi mislili. Daću vam najbanalniji primer. Mislim da, na primer, cena dijamanata zlata, na primer, će pasti, ali ne samo kao nominalna vrednost izražena novčano, već će svest naša o tome kako smo mi u stvari do sada cenili, poštovali i zašto su
kako smo bili vezani, energetski vezani za dijamante, za zlato, za sve dragocenosti u zemlji, za zemni gaz, naftu, ne znam, rude, ugalj. Energetska veza je bila loša. Po tome grabi, to je neki grabež, ono, ta neka sebičnost i grabež dolazi do pada toga, pada to mora da doživi taj, tu transformaciju da bismo shvatili da ono što raste na zemlji jeste ta oaza izobilja i da ono što mi stvaramo, čak šta način na koji koristimo i te neke podzemne resurse, zato raste naša svest da i njih oplemenimo, da stvaramo neke plemenitije stvari. Takođe, Big predstavlja agrokulturu. Imam osjećaj da tu dolaze mnogi inovacije, načinu uzgoja, hrane, načina koji mi sebe hranimo. Takođe, industrije, sve te neke industrije koje predstavlja bika, to jesu ta agrokultura, čak šta sve ono što, čak šta umetnički pravci, sve će to doživjeti neki rast, modifikaciju, ali će imati putanju tog nekog unapređenja sa genijalnim idejama, sa novim trendovima. Ajde, i trendovi, to je zaista promjena trendova. Dok, na primjer, sve neke industrije, institucije koje su u škorpiji, škorpija vlada, na primjer, poreskim, znači, tim sistemom, banke, jer su to ti neki zajednički fondovi, resursi, pogotovo krediti, na primjer, ajde, ne možda sve banke, nego kreditne, načini kreditiranja, onda, šta je još, nešto u domenu škorpije, osiguravajuće kuće, onda mafija, to će biti u padu, što vidimo da nije tako laž. Znači, ponovo kažem, te stvari će morati, gube, ono sve što nema suštinske vrednosti, počinje da gubi taj sjaj, ali i da gubi moć koju je imala do tada. To jest lažnu moć koju je davala drugima kao nadu da rešavaju svoj problem tim nečim što je tamo iza sene. Znači, sve što nije transparentno i vidljivo, nego negde samo predstavljeno onako kao natpis i sad na osnovu tog natpisa mi treba da verujemo da to što je iza tog natpisa jeste i to ono što neki predstavljaju, ali ne pokazuju. Možete već da vidite kuda ide. Međutim, psihološki to je svima nama. Da li imamo nešto što držimo samo natpis kao etiketu, ali o tome se ne priča, to nije pod znakom pitanja, to uopšte nije upitno, to se ne ide, o tome se ne priča. Morat će da se transformiš. Takođe, još jedna stvar koju želim da vam, da vas vratim, da shvatite da tamo gde se nalaze vladari severnih mesečevih čvorova, to je znakova kroz koje putuju mesečevi čvorovi, jeste u stvari taj otisak koji nose tih 18 meseci. I to je osnovni otisak koji je upisan kroz sve te neke trendove koji nastaju. A vidimo da Pluton i Venera su zajedno. I to u Jarcu. I Venera je retrogradna. Što znači da debelo ćemo se preispitivati po pitanju vrednosti svega. Što živimo u iskustvu čoveka u ovom telu. Jer mi postajemo, moramo da postanemo drugačije, ne možemo postanemo drugačije telo, nego
svesniji duha u ovom telu, da bismo u stvari koristili duhovne moći da negujemo i poštujemo, ali koristimo i uživamo u ovom telu. Sve ono što zaista budemo i negde čupali kao korenje, bit će zbog toga što postoji to jedno uzvišenije mesto na kome bismo trebali biti, ali i sva neka uživanja, zadovoljstva i ono što je iz ljubavi mora da ima više suštinske vrednosti od one koja je samo čisto zadovoljstvo i zabava. Jarac je onaj ko jeste znak zemlje. Međutim, on je onaj dobik predstavlja luksuz, na primer. Zato kažem, neki modni trendovi bit će promenjeni, sigurno. Međutim, sve bit će jednostavniji trendovi, možda minimalistički, jer jarac je onaj ko uživa u jednostavnim stvarima. On je skroman. On zna da i najprijatnije mu da živi sa malo. On ne teži da ima džidabidže po kući. On ono svede na jednostavnost, skromnost. I ima skromnost. Ima tu neku prizemnost da je skroman. Imam ja novca da imam Lamborghini, ali mogu da imam i Audi. Naprimer, mislim, ne teži ka tom luksuzu koji ima bik, ali želi stabilnost, efikasnost, praktičnost, da bude siguran u auto, ali ne mora da bude tamo neki. Znači, jednostavnost, skromnost, i to će biti ti neki elementi u unapređenju vrednosti koje budemo težili, ka kojima težimo da imamo kao zadovoljstvo, kao vrednosti na kojima gajimo odnose, kojima stvaramo projekte, kojima stvaramo umetnost i kreativno iskorišćavamo svoju, to jest ulažemo svoju energiju da bi nešto pružilo veći stepen zadovoljstva nama, svima i ovoj planeti. Ali će to biti i negde elementi kroz ono što prevazilazimo i negde sagledavamo kao nužno. Prelazim na nov nivo, ne mogu više da ostanem u tom nekom modelu korišćenja svog života. I to bi bilo sve ono nešto što zaista onako astrološki ja sam bar prepoznala. Nadam se da možete da vidite koje su kuće i da pratite, jer veoma brzo ćete primetiti, jer se već odvija, kažem, sa Plutonom i Venerom već imamo negde doživljaj gde se to nešto dešava. E, vidjet ćete da ta energija u te dve kuće u kojima su Bik i Škorpija počinju negde da pokazuju. Već sada ćete možda moći da vidite šta je ono već ka čemu težite da bi mogli da pretpostavite da, ali s druge strane, moj način života ne podržava baš to. Tu će doći do tih nekih, do tog nekog čupanja korove iz korena. Ali samo da biste mogli svesno zaista da birate koje su to neke stvari u kojima vi želite svesno da učestvujete da biste ih prevazilazili. I to je bilo sve za ovaj video. Naravno, o mesečnim čorijama u 18 meseci bit će još sigurne priče i veoma značajnih trenutaka kada će oni igrati veliku ulogu. Ali nadam se da vam je koristio ovaj video, makar da možete da sebi negde predstavite sve ove elemente na drugačiji način. Želim vam svako dobro.